Pesnici vole da kažu da od svih godišnjih doba najlepše boje ima jesen. Tu divnu paletu boja dodatno su obogatila deca pripremno predškolskog programa predškolske ustanove Čikajova Zmaj i učenici nižih razreda osnovne škole Sveti Sava svojom jesenjom sonatom. Škola Blista kupa se u zlatu i tiho peva jesenju sonatu. Ovim stihovima deca pripremno predškolskog programa i učenici mlađih razreda osnovne škole Sveti Sava zajedno sa svojim vaspitačicama i učiteljima otpočeli su svoju jesenju promenadu. Šetnja je tematski organizovana u skladu sa godišnjim dobom, pa su deca prošetala gradom kao pečurke, kao veseli jesenji umetnici, kao razdragano voće i povrće i čuvari jesenjih useva. Cilj šetnje, pored tematske nastave, bio je i poseta predškolskim grupama Vrtića Neven, Prvomajski cvet i Crvenkapa, gde su učenici naše škole podelili poklone predškolcima i svi su zaista uživali. E sada završavamo našu aktivnost ovde. Sve grupe su se okupile u ovom divnom ambijentu gde imamo zaista jedinstvenu modnu reviju inspirisanu jesenjim plodovima. Deca u prelepim kostimima jarkih boja, treba pohvaliti i roditelje, vaspitače, nastavnike koji su im pomagali u kreiranju kostima. Ko ti je pomagao da napraviš ovu masku? Koju masku? Ovu pečurku, ko je ti pomagao? Jeste. Mama. Lepo mi se sviđa. Lepo je, ova šetnja bila interesantna. Da. A šta ste vi, neke voćke, neko povrće, šta je to na glavi? Pečurka. I ko ti je pomagao da to napraviš? Mama. Broj dece impresivan uz pomisao neka niču kao pečurke. Bez preterivanja možemo reći da Pirotska tvrđava nikada nije lepše izgledala, pre svega zahvaljujući tim mališanima. 365 učenika i 67 predškolaca, tačnije. Dosta je dece, svi smo zajedno pevali, lepo prošetali gradom i zasigurno tvrdim da smo izmamili mnoge osmehe i poglede naših sugrađana. Ovo jesen u Pirotu pretvorila su Miholjsko leto. Jesenja sonata samo ga je dodatno ukrasila.